Istraživanje javnog mnjenja o izbornim uslovima koje rade agencija Faktor Plus i agencija Ipsos Strategic Marketing ovih dana su izazvale polemiku, ali optužbe koje je na njihov račun uputio lider stranke Slobode i pravde Dragan Đilas da lažiraju istraživanja u korist Srpske napredne stranke. Ko i kako oblikuje javno mnjenje u Srbiji, ko vrši istraživanje, da li može da im se veruje ili ne, o tome u temi jutra razgovaram sa Vladimirom Pejićem iz agencije Faktor Plus i Đorđem Vukadinovićem iz Nove Srpske političke misli. Dobro jutro, dobrodošli u novi dan. Dobro jutro. Gospodin Pejić, hajde da vas pitam, dakle, kakvi su rezultati istraživanja, to poslednje istraživanje na koje je reagovao i lider stranke Slobode i pravde? Pa, mi objavljamo istraživanje u relativno pravilnim vremenskim periodima. To nekad bude na mesečnim nivou, nekad na dva meseca, ali dosta često i, kažem, ne zavise od nekog trenutka i nisu u skladu sa nekom situacijom, nego, kažem, baš u redovnim terminima. Situacija je takva da se već neko vreme ne menja nešto drastično i mi među opredeljenim ispitanicima, građanima, kad kažemo opredeljenim, to je oni koji se izjasnili za neku od političkih opcija, što ne znači da neće izaći na izbore i to uvek naglašavamo. Imamo jednu dominantnu poziciju Srpske napredne stranke, već duži vremenski period, što su pokazali i na prethodnim izborima, ne jednim, nego više njih. Ako izumemo, poslednje je bio i bojkot izbora, pa može da se kaže da je možda taj rezultat preteran, donekle možemo reći, ali svakako bi bio dosta visok, posebno ako imamo u vidu, kažem, i neke izbore pre toga. Dobro, ali recite mi rezultati istraživanja. Po posljednjim istraživanjima, među opredeljenim, Srpska napredna stranka ima 60%, odmah za njima, nije baš odmah, ali na drugom mjestu se nalazi Socijalistička partija sa nekih 8%, 8,1%. Tu onda imamo jedan niz stranaka koji bi prešli cenzus, pre svega Pokret Dosta je bilo, zatim koalicija DSS i POKS, koji su negde između 3 i 4% i Stranka Slobode i pravde. Po vašim istraživanjima, koliko stranka, recimo, Slobode i pravde? 3,4%, tako je. S tim što, kažem, to na tim nekim relativno nižim brojevima može doći do nekih variranja i vrlo često i bude dalje 3,1 ili 3,9. A ko je naručio to istraživanje, recimo? To što je objavljeno u dnevnom listu Blic na koje je reagovao i gospodin Đilas? 14 godina Faktor Plus objavljuje istraživanja i u tom periodu mi nismo imali naručioca kao naručioca, jer to istraživanje ima nekoliko pitanja, tako da se ne radi o istraživanju kompletnom koje mi radimo za klijente, nego su to segmenti određenih istraživanja koje mi objavljamo. Dakle, recimo, ovo istraživanje koje ste vi objavili, to nije naručila Srpska napredna stranka ili jeste? Srpska napredna stranka nije naručila nijedno istraživanje Faktor Plusa, uključujući i ovo, da budem sasvim jasno. Da li može, recite mi sad ovo, ja se ne razumem u istraživanja, zato vas pitam, verujem da većina naših gledalaca također se ne razume. Da li može, recimo, da se pitanje tako postavi i da se tako formuliše da se dobiju ti rezultati koje ste vi dobili? Za ove koje smo mi postavili, to su pitanja vrlo standardna i nema nekog prostora da mi sad kažemo da je usmereno da se dobije određen rezultat. A da se pitanje može manipulisati, apsolutno, to će se Đorđe složiti. I kad kažem manipulisati, ne mora to da ima negativnu konotaciju, ali vi jednostavno možete za nekog, za visokog čovjeka da postavite pitanje da su više ljudi u prednosti ili sad možda je to, ajde, fizički izgled, možda nisam našao pravu uporedbu, ali generalno možete postaviti kada neko govori dosta stranih jezika, da nam je potreban predsednik koji govori jezike. I naravno da dosta ljudi kažu da. Ako kažete to su standardna pitanja, kako su recimo bila pitanja u ovom vašem istraživanju? U ovom istraživanju su bila pitanja koje su odnosila pored rejtinga, koje je standardno pitanje i koje ja vrlo često i ne bih volio da bude, ali onda ljudi kažu zašto ste izbacili rejting, nešto se dešava, tako da mi to pitanje imamo gotovo u svakom istraživanju. Pored toga smo imali pitanje koje se odnosi na takozvani non paper dokumenta, vezano za javno zna da sada naglašam zašto se naš sve odnosi i na Kosovo i Metohiju, na nepromenjivost granice itd. Bio je zanimljiv stav građana Srbije o takvom jednom pitanju. Bilo je pitanje da li podržavaju vladu Srbije, odnosno Aleksandra Vučića. To je pitanje koje je dosta slično onome što je gospodin Vukadinović radio, slično. Svako pitanje ima svoj smisao i metodologiju i tu imamo procenat od 56
66% građana, znači sad govorim o ukupnoj populaciji koju podržava. Ali kako vi odgovarate na optužbe gospodina Đilasa da je vaš posao da ubedite građane da Srpska napredna stranka sigurno pobeđuje, dakle to pred izbore, i zašto on kaže da je to krivično delo trgovine uticajem i da po nalogu kabineta vi ta istraživanja objavljujete u dnevnom listu Blic? To sa krivičnim delom trgovine uticaja shvatam kao ozbiljnu pretnju i osjećam ozbiljnu nelagodnost i strah kada to čujem. Ne zato što sam napravio neko krivično delo ili što je gospodin Đilas u pravu, već zato što je on čovjek koji je na visokoj poziciji i pretenduje da bude na još višoj poziciji, a nikada vam nije to prijatno kada čujete. Što se tiče ostalih stvari, uopšte ne reagujem bilo kako na te optužbe. Nisam želeo ni da se izjašnjavam kada su me novinari danas pitali, koji su, mora biti vrlo iskren, vrlo korektno preneli moju izjavu, kao i vaša televizija u krajnjoj liniji na portalu. Tako da ni sada neću uopšte odgovarati na tako nešto, jer smatram da apsolutno nema uporišta i da nije posao političara da ocenjuje istraživačke agencije, medije, novinare, kao što nije posao političara svih drugih da ocenjuju i vaš rad, mislim na rad vaše kuće. Tako da je tu došlo do zamene teza. Umjesto da građani, pa i istraživačke agencije kroz svoje istraživanje ocenjuju političare, pa da im neko veruje ili ne, dugo godina je rad iza nas, gde smo mi mogli da pogrešimo, da pokažemo da li smo pristrasni ili ne. Ne mislim samo na moju agenciju koju ja vodim, mislim i na kolege iz istraživačke industrije. Imali su ljudi prilike da vidi i stručne i šire javnosti kako radimo. Mi smo tu dosta korektno, da budem skroman, uradili, a mislim da je mnogo više od toga. Dobro, pričat ćemo naravno još o tom. I onda u tom smislu, kažem, tu je došlo do jedne zamene teza, a ja apsolutno niti želim da ulazim u polemiku, niti želim da pravim reality od svega toga. Svako ima pravo na svoje mišljenje i ja tu dalje bih stavio tačku. Gospodine Vukadinoviću, koliko su važne istraživanja, dakle, i za koga su važne? Nekako mi se čini da vrlo često u poslednje vreme, dakle, političari se zaista pozivaju na ta istraživanja, pa evo, vidimo da se i vodi ta polemika među političarima. Pa kao i sve tako istraživanja ne treba ni precenjivati ni podcenjivati. Dakle, nije to nevažno, da je nevažno, ne bi se ljudi toliko time bavili, ne bi plaćali, ne bi to bilo tako važna, pogotovo u politici i političkom marketingu, tako važan segment. Dakle, o poslednjih decenija, nije to par godina, nije samo kod nas. Dakle, to jeste važno. Ja isto tako mislim da se i precenjuje, jer ima jedna misao kolege analitičara francuskog, ozbiljnog, velikog, koji je rekao da su istraživanja javnog mnjenja kao parfem. Može da se miriše, ali ne može da se pije. Dakle, pogreše oni koji precene u smislu misle da mogu da piju, ali da su korisna, da doprinose aromi, da u jednoj političkoj priči mogu da daju taj, da je malo lansiraju, poguraju ili da je zakolju ili učine štetu nekoj političkoj priči, ideji, pokretu, stranci, to je sigurno. I zato je važno, kao i neke druge stvari, sad da ne precenjujemo, mi ipak, mislim, važno je novinarstvo, važno je zdravstvo, mislim, mnoge su institucije važnije, kako bih rekao, da govorimo o policiji ili, ne znam, pravosuđu. Dakle, ne, sad baš istraživača su najvažnija stvar u zemlji, u jednom društvu, ali imaju svoje mesto. I mislim da možda nije dobro samo njih izdvajati. Pa dobro, sad je ovo tema o kojoj pričamo. Ne, ništa protiv, nego kad je reč, sad su oni u fokusu. Ali u suštini to je jedna sprega, konkretno u ovom slučaju politike, istraživanja, istraživača, novinara i analitičara. Dakle, da nema medija koji će preko dve strane da objavi neko problematično ili neproblematično istraživanje. A šta znači to problematično i neproblematično? Pa, ono koje odgovara nekom. Zavisno si za koga je problematično. Recimo, ono koje odgovara nekome. Koje odgovara nekome, taj neko je obično neka pozicija moći. Neka odmjena pozicija moći, najčešće vlast, mada ne mora nužno da bude. Dakle, to već govori o nekom motivu. To ne znači da je neko nešto falsifikovao, ali znači da odgovara potrebama da li tog medija ili te političke opcije. Ali samo bih, pošto vi krenuli kao povod ova izjava gospodina Đilasa, ja bih skrenuo pažnju da je moja malenkost i novosadska politička misao i neke druge kolege, ma nas nema baš mnogo, ali znam da su kolege iz BIRODI-ja takođe bile apostrofirane mnogo žešće, mnogo duže, u jednom kontinuitetu i mnogo, kako prljavije,
i to se niko nije potresao. Od strane koga? Od strane vlasti. Dakle, ja sam u Skupštini sat i po vremena imao priliku da slušam više puta, jednom baš onako intenzivno i kondenzovano, kako gospodin Martinović u Sasluženje i ostalih, Rističevića i ostalih, čita delove istrgnute naše istraživanja, skandalizuje se, zgraža, pravi neke kombinacije miksa. Dobro, ali vi ste to istraživanje uporedili sa tim mirisom. Dakle, može da se, može da se miriše, ali ne i da se pije. Ali isto tako taj miris može i da opije, ukoliko je jak. Dakle, koliko sada to istraživanje i sva ovo koje se bave i vaša agencija, dakle, koliko tim istraživanjem može da se manipuliše? Može da se manipuliše, da se ne lažemo. I zato je tu odgovornost posebna, kažem, do istraživača, naravno i medija i svih onih koji ta istraživanja koriste. Tu često su posebno političari, su često netaktični, pa onda oni objave nešto fragmentarno ili mediji, ali najčešće mediji dobiju od koga? Ili od istraživača ili od stranke, od neke politike, političke opcije. I onda se posle kao građaju, to se dešavalo nekim kolegama, kao jao, pa to je falsifikovano, neko nas je ukrao, procurilo, mislim, i tako dalje. Mislim, meni nikad nije procurilo ništa, nisam baš nešto mnogo. Kako može istraživanjima? Ali moram da završim ovo sada. Dakle, nekako smo brzo pobili s te teme kako smo mi, dakle, više puta u godinama targetirani kao jedina ili jedna od jedinih, odnosno od malog broja kuća čiji rezultati se ne dopadaju vlasti. I to smo bili sa najvišeg mesta, ako je Skupština to mesto, iako su predsjednik države, ako je to mesto, a to su, kako rekao, najmoćnije, što formalno, što neformalno, institucionalno, institucije koje, kada te prozivaju, nije sve jedno. U tom smislu, jedan opozicijani političar ipak nije taj rang i ne bi trebalo da toliko potrese i da plaši. Ono što treba da radimo ja ili kolega Zoran Gavrilović, koji smo bivali po imence, prozvani zbog toga što smo rekli, ali notornu stvar, a to je da je biračko telo SNS, koje je po meni veliko, masovno, nema te brojke koje nalaze neke druge kolege, po nama nema, ali svakako je respektabilno, to sve i po izborima inače, da ga čine uglavnom stariji, mahom starija populacija, 60 ili 65+. I da u gro tog biračkog tela, to ne znači nema i drugih, je manje obrazovan, ili nižeg socijalnog statusa. Da, sećam se toga jer je gospodin Gavrilović bio kod mene tad gost. Ja sam pre toga bio, ali pošto sam ja prljavi političar, sam bio poslanik, imam tu dvostruku ulogu, onda to nije strašno kada mene razmaša. Dobro, što hoćete da kažete? Da i vlast i opozicija... Godinama targetiraju najstrašnije te retke strukove, odnosno klice, neke koje im ne odgovaraju, čupaju na različit način od verbalnih napada do nekih drugih metoda. Dobro, ali vi ste upravo rekli ono ključno, dakle, da tim istraživanjima može da se manipuliše. Zato je odgovornost velika i zato ja podržavam ideju koja se tu i tamo pojavi, ali nekako uvek zamre, da se napravi neka vrsta strukovnog udruženja, koje nije savršeno, ni novinarske udruženje su savršene, ali neka vrsta strukovnog udruženja koje gde bi se to onda malo, kako bi rekao, unutar sebe bi pogledali oči, pa onda, ja mislim, je bilo manje ovakvih iskakanja. Zaista ima skandaloznih stvari. Ajde su političani nezadovoljni, ali zaista ima čudnih, ajde kažem čudnih, ne baš skandaloznih stvari, ali koje prođu i posle se zaboravi i mi sami zaboravimo. I kao što su, na primjer, to da se, ne znam, ugledna velika agencija, sad ne pričamo o 60%. Dakle, ja stvarno mislim da SNS nema 60%. Ima jako mnogo, ali nema... A zašto vi mislite da Srpska napredna stranka nema 60%, ako iza toga stoje, recimo, evo, Faktor Plus, Ipsos... Evo zašto. Zašto nikada to nije imala. Dakle, nikada nije im izborima. Čak i ovim junskim, koji sam kolega Pejić je rekao da ste imali glavna opoziciona formacija, ili više njih je to bojkotovala, znači nisu imali. Na izborima, kakvim takvim do sada, nisu imali, računam sada ove junske, dakle prošle godine, nisu imali ni 50%. Imali su 67-68%. Samo Aleksandar Vučić je imao preko 50%, samo kad je bio kandidat i SPS-a na predsjedničkim izborima, i SPS-a, i manjina, i niza drugih stranaka. Tako da... Dakle, vi hoćete, šta hoćete da kažete? Da li verujete ovom istraživanju Faktora Plus? Ja ne kažem da je namešteno, ali ne verujem da je realna brojka takva. Znači, i u tom smislu sam malo začuđen da u kontinuitetu se pojavljaju takve brojke. To može da bude i do metodologije, može da bude i način ispitivanja. Recimo, kad reč o opoziciji, ja imam neko objašnjenje zašto
gde se pojavi razlika. Ja uopšte neću staviti ruku u vatru koliko opozicija ima, zato što postoji tu jedno kolebanje među glasačima opozicije. A za čega nećete da kažete koliko opozicije? Ne koliko ima, nego neću staviti ruku u vatru da li ima toliko ili toliko, zato što postoji metodološka stvar. Ima ljudi koji kažu da su za opoziciju i protiv vlasti, a ne mogu da se opredele ili neće da se opredele za koga konkretno. Neke kolege to crpaju i tretiraju kao abstinente, što je teoretski dopušteno, ali mislim u našem slučaju ako tebi neko na telefon kaže protiv vlasti, ja ne mogu da ga crpam kao neopredeljeno i da ga tretiram kao neopredeljeno. Dobro, recite mi dakle, samo... Dakle, za opoziciju ne znam, ali za vas tvrdim da nema više od 45%. 45%. To pokazuju vaše istraživanja. Da, dakle, s tim što je naše za Srbiju sada u toku, znači bukvalno sada u toku, ali znam za Beograd smo, na primjer, radili nedavno i znam brojke koje su ispod 40%. Znači, Beograd ispod 40%, Srbija je negde 44-5%. Po našim istraživanjima, koja su takođe, što je paradoksalno, oni mene prozivaju, malo naklonjena zbog uzorka, zbog telefonskog uzorka, gde koliko god ispoštovali, imate više starije populacije nego kad radite teren. Dakle, svejedno, sigurno nisu oštećeni. To je 44%, otprilike, ali vidjet ću tačno, SNS u Srbije, na nivou Beograda to je znatno niže. Indirektna potreba. Čekajte, to 44% hoćete da kažete da Srpska napredna stranka ima podršku u Srbiji, a ispod 40%. Da, značajno, ne, u Beogradu značajno ispod 40%. Ne bi oni išli na ovaj manevar sa Aleksandrom Šapićem da su drugačiji rezultati. U redu, hajde samo da damo reči gospodinu Pejiću. Dakle, kako vama prvo deluju ovi rezultati? Dakle, kako je moguće da postoji tolika razlika, recimo, u vašem istraživanju i u ovom istraživanju gospodina Vukadinovića? Prvo da kažem da kad je Zoran Gavrilović pa i Đorđe, kad su imali probleme, ja sam bio u istom ovom studiju, vi ste vodili emisiju i ja sam Zoranu dao tad nedvosmislenu podršku i iskreno saosećao sa njim, da tako kažem. I mislim da smo mi svi zajedno, negde je laka meta i mislim da nije pošteno od političara da bilo koje granga i bilo koje strane da preko naših leđa faktički da se prebio. Radi se dakle o građanima, pa, da li je pošteno nama, prema građanima, dakle da postoje tolike razlike. Političarima nije drago kada su njihova deca u problemu, a niko nije razmišljao da li je moje dete ili moji roditelji u problemu kada pročitaju takve naslove. Isto važi i za Đorđa, isto važi i za Zorana Gavrilovića, s kojima sam ja i, ajde da kažem, malo više od poznanika, prijatelji smo. Sad da se vratim na istraživanja. Sa Đorđem bi se složio da je opozicija različito tretirana u istraživanjima, to je stvar metodološkog pristupa i to je stvar da li ćemo se mi stručno složiti oko toga ili ne. Oba varijante su faktički dopuštene, kako ko koristi, to je sada stvar izbora. Mi potpuno je u pravu, mi kada reč o opoziciji, ne samo opoziciji, o svim strankama, mi dajemo izbor da se odluče za određenu stranku, a ne za određenu stranu. I tu postoji ozbiljna razlika. I ja ne tvrdim da će ovakvi rezultati biti u potpunosti na izborima, jer sigurno da će se neki ljudi, da kažem, odlučiti u daljem nekom periodu tih apstinenata i koji su nesumnjivo protiv ili za vlasti. Međutim, moram jednu stvar da kažem, da je opozicija i vlast prave jednu istu grešku oko iste stvari, a to je da opozicija smatra da svi koji su protiv Vučića, da su automatski za njih, isto tako vlast smatra da ove procente koje ima opozicija, o kojoj god mi pričali, da su to jedini ljudi koji su protiv vlasti. Ima ih mnogo više. I u tu dolazi do različitih interpretacija rezultata istraživanja. Da bi Vučić izgubio, neko mora da dobije. Ne može Vučić da padne sa 60 na 45 ili na 35, nije sad ovo aluzija na Đorđevo izlaganje, nego generalno neki procenat, a da neko taj procenat ne dobije. Jer zbir opredeljenih, odnosno zbir onih koji izađe na izbore mora da bude 100%. I ne možemo mi da imamo ni 70, ni 120, nego mora biti 100. Dobro, jasnite mi ovo što sam vas pitala. Kako je tolika razlika između ovog vašeg istraživanja i ovog? Upravo sam to rekao. Prvo, neću ja da nije pristojno, a i nisam imao uvid u istraživanje nove srpske političke misli, da bih mogu sad da kažem bilo šta o tome, niti bi to bilo korektno. Ja govorim razlike u metodologiji koja je vidljiva na prvi pogled i s čim se apsolutno slažem sa Đorđem. I još jednu stvar, samo moram da napomenem što se samih istraživanja tiče. Đorđe izlazi svojim imenom i prezimenom. Faktor plus, odnosno ja izlazim sa svojim imenom i prezimenom iza tih istraživanja. Sutra, pre svega tržišno, možemo da trpimo sankcije, neko preti krivičnim, što ne, mislim, besmisleno, ali u redu. A imate gomilu medija, pa čak i političara koji iznosi istraživanja, ne zna ni ko je radio, ni kad. Znači, ne mogu da kažu bilo šta, ko će tu odgovarati. Znači, mi favorizujemo one koji
izlaze bez imena, bez prezimena, bez agencije, bez uzorka, stave neke brojke koje njima odgovaraju ili ne odgovaraju, možda su istinite, nije bitno, ali niko ne stoji za to, niti ima bilo kakvu odgovornosti, makar u nekim stručnim krugovima, da ne pričam šire. Tako da mi koji se izlažemo godinama, Đorđe sticam okolnosti, opozicioni pa i političar, mogu tako da kažem, pa jedno, dva, pa desetak godina, izašao je uvek svojim imenom i prezimenom. To njemu da pričamo, da ne govorimo o sebi, da ne bude pretencijan. Dobro, recite mi, kako se istraživanjima manipuliše? Pazite, da li se manipuliše medijima? Dobro, mi sada pričamo o ovoj temi. Kad bude bila tema medija, onda će ovo pričati o tom. Pravim paralelu. Dakle, znate zašto spitam? Koliko tu može da bude odstupanja, lažiranja? Znate šta je sad problem? Ja sad ako kažem može da bude manipulacije, može da izađe naslov da se ja izjavio manipuliše sa istraživanjem. Zato izbjegam taj odgovor, a ne zato što ne može da se manipuliše. Apsolutno može. I zato sam naveo medijima, ne da bi sudio medijima. Apsolutno možete i medijima da manipulišete, možete i istraživanjem manipulišete. Možete i zajednički da manipulišete. Apsolutno. Najčešće zajednički. Što ja mislim da je opet precenjeno, jer ja ne podcenjujem građane Srbije da neko do te mere, i bilo koje druge građane, da do te mere može da se upravi. Ali, na primjer, kada vi kažete, recimo, Srpska napredna stranka ima 60%, dakle, koliko to utiče, recimo, na građane koji kažu, pa dobro, što bi ja onda izašao na izbore, moj glas neće tu ništa promeniti kad oni imaju 60%. Pa ja mislim da pre mogu mnogi druge stvari da utiču na njih da promene to mišljenje nego što može jedna istraživačka agencija. A to je da političari koji se ne slažu sa tom politikom izađu za sad ja da ne držim predavanje njima. Dobro, ali to je možda jedan paket, znate. Dakle, uradi se to, uradi se istraživanje, uradi se mediji, uradi se, znate. Mi ako dobijemo neki nalaz, ne možemo mi da slažemo sad da ne bi uticala. A s druge strane, zašto je sve ovo kontradiktorno i opasno? Sledeće istraživanje ili ne sledeće za 6 meseci može doći do toga da mi objavimo da Srpska napredna stranka ima 42% ili 35%. I šta će reći? Evo, Đilas im je pretio, vidi kako sad menjaju. Ili Đilas im je dao novac. Neko će drugi reći, evo, dobili su novac od Đilas. A nije ni jedno ni drugo tačno. Tako da, samo ne treba koristiti teške reči i ne treba praviti rat. Ja ne želim rat ni... Dobro, ja mislim da ovo... Ja gospodina Đilasa poznajem, mi smo mnogo puta razgovarali sasvim pristojno i korektno. Znači, uopšte nema razloga sad za stvaranjem neke tenzije. Ali znate šta me zanima? Evo, sad ću vam dati reč odmah. Samo da vas pitam, dakle, to što je stajalo u autorskom tekstu gospodina Đilasa. Dakle, kad su bili beogradski izbori, lista koju je predvodio Đilas, koga su podržali, dakle, i Pokret slobodnih građana i ostale stranke, Narodna stranka, Ipsos je predvideo da će osvojiti 13%. Oni su osvojili 10. Dakle, to je bilo 4 dana pred izbore. Zato vas pitam, kako je moguće tolika odstupanja da budu? Ja Ipsos, kao i drugi, apsolutno ne mogu da komentarišem. Drugo, odstupanja, pa naravno, pa imali ste za Brexit. Za Brexit ste imali u Britaniji, pa dalje neko izašao u Guardianu i napao one ljude silne koji su pogrešili. Dobro, ja ne napadam, dakle, ja samo postavljam pitanje. Da li je moguće da se takva odstupanja dese? Naravno da su moguće. Da li je moguće da ste vi radili neke istraživanja? Recimo, imali smo više različitih izbora na raznim nivoima tokom ovih 9 godina. Dakle, kada ste predvideli koliko su se poklapali sa rezultatima izbora? Ja obično govorim o svim agencijama koliko su grešku napravili, manju ili veću. Jer greške mora da bude. To je prosto, ne bi se istraživanja, ne bi se izbora bila ako bi mi sve to tačno mogli. Greške postoje i merimo najmanju grešku. Svi to rade. I samo da kažem, kad je bio gospodin Saša Janković za predsednika, i tada je mogu neko da kaže da favorizujemo Vučića. Mi smo Saši Jankoviću, ne volim da kažem dali, jer mu ništa ne dajemo, nego izmerili ga na 15,8% i objavili to, da bude sasvim jasno. Čovjek ima 16,3. Čini mi se da mu je, a neću da govorim sad za agenciju koju ste pominjali, davali 10%. Što ne znači da su ljudi namerno pogrešili, jednostavno kroz merenje su mogli da dođu do drugih rezultata. I to je nešto se dešava svud u svetu, to sam malo pre da kažem, ne da optužujete, izvinjam se. Dakle, ako smem ja se nešto kažem, treba razlikovati, a to ljudi malo ih mrzi, malo je ovako atraktivnije, grešku od namere. Greška je logična, normalna i u našim okolnostima, odnosno okolnostima, kako bi se rekao, kod nas, ona je čak možda bude i veća nego što je ona uobičajna
variacija, znači neke 2% otprilike koji se smatraju kao logični. U našim uslovima i kad je politika u pitanju, onda taj raspon greške realno može biti veći. Ali postoje situacija, da sam ja pokušao na početku da kažem, kada se to teško može pravdati greškom. Dakle, ili pogotovo ako se ponavlja, ili kada je baš strašno drastično. Dakle, desi se nekada bukvalno da 2-3 dana pred izbore se nešto dogodi, ili nedelju dana, 10 dana pred izbore, kada vi niste radili, osim ako ste ovlašćena državna agencija koja radi svaki dan ili svaki par dana za vlast, dakle, pa i oni fulaju, dakle, tvoji se neki faktor beli. I onda sve poremeti kao zemljotres, kao bomba. Čak smo mi isto uhvatili zapravo belog bilisku vrlo blizu. Ali, ili recimo faktor Janković, kada dođe na podrška, koja je masovno krenula i onda ljudi krenu za njim. Dakle, nešto se desi. Ali postoji situacija... Jel se desilo nešto sad ovo ujedinjenje SNS i SPAS-a? Pa pazite, bukvalno smo to sada merimo. Ja mislim da, kako bih rekao, meni često, moja pozicija je malo specifična, dodatno, pored svih problema koje imaju kolege, imam dodatno, jer ja posebno moram se truditi da budem fair prema takozvane ovoj drugoj strani, jer oni svi mogu da kažu i glume neutralnost. Ja ne glumim neutralnost, ja pokušam da budem objektiv. Dakle, ali ja imam svoje stavove, to je kao futbolski sudija, ja to poredim često sa futbolskim sudijom, on može da navija. Bolje da to niko ne zna, ili komentator, ne znam, radijski, on je čuveni, je li tako, Marko Marković, Radivoje Marković, pa sve mlađe, mislim, usvorečeno mlađe generacije. Slučili smo ko za koga navija, nekada je to i znalo se, ali su to bili ljudi koji su svi poštovali. Ja bih volao da bar nešto slično, ili moj primjer Luigi Collina, sudija italijanski, čuveni ćelovac, dakle, koji tako se zna za koji je navijao klub, ali je bio naravno poznat u svetu i u Italiji pogotovo kao najbolji sudija. Dakle, ja se trebam gledam načito pravilan prema toj drugoj strani i blagonaklon. I nemojte misliti da nisam imao problema i sa svojim kolegama iz opozicije, iz ovog drugog života, tako da kažem, koji kažu, ma daj bre čoveče, pa vidiš kako svi, pa kakve veze ima, da li je 29,8 ili 30,1. Znači, oni vama kažu, dajte malo... Pa ne, ali od prilike, nekad u šali, nekad... Nekad u šali, u svakom šali ima malo istine. Malo šale, ne, malo šale. Dakle, ja posebno se trudim... I šta vi njima kažete kada vam oni kažu, hajde, Đorđe, kako oni, ajde malo tu stavi veći procenat? Kažu se, koje može naručiti istraživanje, ali se ne mogu naručiti rezultati. I to negde oni znaju. Pritom, ako je 4-9, ja ću reći 4-9, a ne 5-1, iako je recimo 5 bio cenzus, na primjer. Isto tako, ako taj neki koji ja nemam nikakve simpatije, neću sa nama pričati o SNS-u, nego recimo sve vreme na LDP-u, Čedmo Jovanović, dakle, pretpostavljam, nema političke opcije koja je meni dalja bila. Ali smo, recimo, mi, i to je on svojevremeno, ako se seća se u tom prošlom životu, čak i priznavao, ma se nismo možda ni znali ili jedva. Dakle, da smo mi pred neke važne izbore tamo kada još nije bio SNS, dakle, nego DS i DSS bili glavni akteri. I mi ga stvarno izmerili na 5-1 ili tako nešto. Preko 5 je bio u svakom slučaju. I on je stvarno prešao cenzus. Niko drugi, tada važnih, neki od tih su i sada bitne agencije, i mu nije dao. Zato što su neke bile bliske jednima, neke drugima. Dobro, hajde. Dakle, to je ilustracija. Dakle, ja se trudim da budem posebno strog prema gospodinu svojima i pravedan prema onoj drugoj strani. Zato, na primjer, sa gospodinom Đilasom ja slažem oko ocene, kada je stvar formulacija, ton, ali oko stava oko SNS-a, rezultata SNS-a i nalaza oko SNS-a. Mislim da je on mnogo, mnogo niši od ono što se objavlja. Ali recimo oko opozicije svi mi ne slažemo, jer je on možda sklon, kao i neke druge kolege, da napravi ovaj manever, pa sve koji su protiv vlasti ili nisu za vlast, da crpaju, ili bar dobar deo njih, ne sve, ali dobar deo njih da crpaju opoziciju. Dakle, recimo ti beogradski izbori koje ste pomenuli, i taj primjer je jako dobar, da bi se uočila razlika između greške i namere, ili barem o nameri možemo da pretpostavljamo, znači, greška ne sumnjiva. Kada vi ili neke agencije... Ja mislite da je tu bila namera? Da, mislim, za beogradski izbor je bila namera, da se ta koalicija, koja je bila realno jedina prava opozicija na tim beogradskim izborima, prikaže što marginalnijom, što beznadežnijom, jer ne možete predviđati im 10 ili 12% da oni dobiju skoro 19%. Interesantno je da sam toj istoj grupaciji, ja, koji rečeno bio sam, nisam bio novist, jer ja nisam u Beogradu prijavljen, sam im dao pola posto manje. Dakle, dao.
našao. Čak 0,5% manje nego što su osvojili na tim beogradskim izborima. Dakle, kao što sam Čedomira Jovanovića uvideo preko, zato što sam ga našao preko, a drugi nisu hteli. Ili kada pred iste beogradske izbore, to je ono što ste vi aludirali, ali su gledalci shvatili, a ja namjerno nisam htio da donosim, a da imam te kopije naslovne strane, kako ugledne agencije, preko dve strane, naslovne stranice i dve unutra, najavljuju kako DS ima 5 ili 6%. Demokratska stranka sama. Pa se onda pozivio neki izbori u Pećincima, lokalni izbori u Pećincima, ili cilj bio navući, pa to je jako važno, to je ilustracija, ovo je apstraktna priča, navući demokrate da idu sami na te beogradske izbore. Imam ja i svežije primere sa ovim izborima 2020. kako su isto dizani rejtinzi ili predstavljani rejtinzi jako visoko nekih opcija da bi izašli samostalni izbore, da bi promenili odluku o bojkotu izbora. I tako su se neki upecali. I pa dakle, da zaključimo, dakle, možete kako da se... Onda se ne pojavi rezultat, kao nije još dovoljno, on se pojavi 7-2, znači prvo nije bilo dovoljno 6-2, 6-3, nego na sledeće negdje se pojavi rezultat kako ta sama demokratska stranka ima rezultat 7-2 u Beogradu. Ja ih nalazim na oko 2,5-3%. I ovo je jako važna anegdota koja nije anegdota. Moj prijatelj, pokojni, ali spred mnogo svedoka u tom trenutku, Dragoljub Žarković, Žare, urednik Vremena, kaže, gledam ove rezultate i kaže, pa onako na svoj način, na svi koji ga znaju, onaj još šeretski, bojemski način, ma dobro, kao Đole, mislim, dobro, kao objavit ćemo, ti si moj drug, ali kao da demokratska stranka nema cenzus u Beogradu, pa nemoj, molim te. Požare, nema da im ja dopisujem. Na kraju su imali manje nego što sam im ja dao i dobio sam nekoliko opklada sa kolegama, posljednja čanica, sa kolegama demokrata u Skupštini. Svi su živi i zdravi, mogu da posvedoče, da smo se kladili, jer su me zavitlavali, zbog toga što sam rekao da nemaju cenzus, jer sam ih ja dao čak 3% i preko 3%, na kraju su imali sve kao koalicija, ta oko 10,2%. Dakle, takvi rasponi, ili to kad se 60, na kraju završe na 44,5%, znači, postoji i mogućnost manipulacije, i zato se ja zalažem za neku vrstu sindikata i nekog tela. Da, i toliko ima tih sindikata u raznim oblastima, pa ništa nisu doneli. Nisu savršeni, ali bolje ništa nego ništa. Ali dobro, dakle, shvatili smo da se manipuliše tim istraživanjima. Kad kažete pred drugi krug da, ne znam, bolje tradicija 15% prednosti, odnosno Tomislava Nikolića, a bude obrnuto i tako dalje. Dobro. Hvala mnogo što ste govorili za Novi dan. Nažalost, nemamo više vremena, ali bit će prilike da se bavimo. Sigurno sam da će u skorim nekom periodu biti nova neki nova istraživanje rezultati. Da, bit će tako. Dobro. Hvala još jednom. Bila je ova naša tema jutra. Idemo na kratku pauzu, onda nastavljamo dalje.